Nemate. Nema. Srpski, mi smo vodili emitiramo tamo, kao što i vi gledate neki filmove, pa će bude Rambo, Superman. Mi smo vidjeli da je to nešto realnije. Ne možemo da mogu biti Superman, ali mogu da biti Tigan. Razumeš? Napiš dobru ekipu, vrati i to ti to. Nema. Svega srce, grlo i dlan. Znači to je otprilike ono što je svakom grobaru treba kad dolazi na stadion. Znači, nemamo neke koreografije. Nema. Ne znam, balone, markere, navlačimo kese neke na sebe i ne znam. Otprilike, znači, dođe na stadion, navija i budi deo tribine, budi deo svega onoga što se napravi na jugu i to je sve što se od tebe traži. Nema.